Evo, prvo da vam kažem dobar dan. Velika mi je čast i posebno mi je zadovoljstvo da ovde danas prisustvujem. Nije mi prvi put, već sam bio i 2012. S obzirom da živim tu u Nišu, da smo komšije, jako mi je drago da je ovaj olimpijski karneval došao ovde kod vas. Pozdravio bih gradsku vlast u Pirotu koja se odazvala ovom pozivu i Vojvođansku banci koja je organizovala sve ovo lepo druženje danas. Gledajući ovako vas, moram da se prvi prisjetim mojih prvih tih sportskih dana kada sam počeo da se bavim sportom. Sticam okolnosti, ja sam bio u jednom drugom sportu, pa sam posle prešao u ovom sportu koji se danas bavim i evo, učestvujući ove godine na trećim svojim olimpijskim igrama i braniću čast svoje zemlje. Ja vam... Bravo, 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 bravo! Ja vam od srca želim da što danas što bolje napravite dobre rezultate, da se borite prvo za svoju školu i za svoj grad i nadam se da ćemo već na olimpijskim igrama u Tokiju 2020. iz vašeg grada imati jednog olimpijca. Konkretno mislim da atletičarka je moja koleginica Danica Gogov i već na vratima tih olimpijskih igara i ja evo želeo bih da taj olimpijski duh širimo i van Niša, evo i u Pirotu i da idemo što dalje. Hvala vam još jednom i svako dobro.